Danas je dan krenuo kao i svaki drugi. Ništa drugačije. Ništa nisam bolje uradio nego što sam uradio juče i svaki prethodni dan. A razmišljam stalno kako mogu da napravim svoj dan da bude bolji, kako moj dan može da krene bolje. Razmišljam o tome kako i šta trebam da uradim da moj dan bude bolji za sebe, za moje voljene i za sve ljude koje znam, a i one koje ne poznajem, koje ću možda upoznati negde danas usput. Napravim istu grešku. Prvo što uradim, uzmem telefon u ruke, pogledam notifikacije, pogledam e-mailove, pogledam poruke. Naravno, to je postalo rutina. Zaboravili smo da u modernom svetu to je samo distrakcija. Zaboravili smo da svi mi koji u Boga verujemo smo zaboravili tog Boga, da se prvo njemu obratimo. Pa onda da gledamo u telefon, pa onda da razmišljamo šta se u svetu događa, onda da razmišljamo koliko je gladnih, mrtvih, koliko je ratova, koliko neće biti benzina, koliko neće biti hrane, koliko neće biti vode. Svoje misli obuzmemo, svoje misli damo nekim negativnim stvarima, svoje misli damo ljudima, hiljadama ljudi koji će nam reći šta da mislimo, u šta da gledamo i šta je pametno, šta nije, šta je ispravno, šta nije, kao da smo maloumni, kao da mi ne znamo kako i šta trebamo danas da uradimo. Ali jednostavno mi smo to odlučili, to je naša greška. Zašto sam sebi dozvolio da moje misli prvo odu prema malom ekranu? Zašto sam sebi dozvolio da čujem nečije mišljenje? Zašto sam odlučio da slušam nekoga ko treba da mi kaže o čemu ja treba da mislim i šta je ispravno, šta nije? Zašto sam ja to sebi dozvolio? Zašto sam se odaljio od svoje istine? Zašto sam se odaljio od svoje misli? Jeste, na kraju saslušane svake priče, ja dobro razmislim i razmislim da li je to kako treba ili nije, da li je to istina ili nije. Jeste, prođe pola dana dok ja sebi mozak isperem sa tim stvarima. Prođe pola dana dok ja odlučim šta je ispravno, šta nije. Koliko god da vi mislite da to ne utiče na vas, utiče. Koliko god da vi mislite da ste isti čovek, ako to uradite od prvog momenta ujutro, da ste isti čovek ako se prvo Bogu pomolite ujutro. Sve ove misli su me pokrenule nekoliko dana ranije kada sam razgovarao sa Radetom. Rade Vul, naš kolega, YouTube kreator. Razgovarali smo o tome koliko je nepravde u svetu među ljudima, koliko je nepravde među prijateljima, koliko je nepravde među rodbinom. I kako ćemo mi da uradimo i šta ćemo mi da uradimo i kako nas baš zabole bip za njih i za njihova mišljenja. Da li je to ispravno? Da li je to ispravno? Pitate se. Ja se uvijek pitam da li su neke stvari ispravne ili nisu. Ali nekako kad mi mozak ode na drugu stranu, pre Boga, uvijek se odlučim da napravim pogrešnu odluku. Kad mi Bog rekao da sedim i da ćutim i da budem miran, kada mi je Bog obećao da će On rešiti sve moje probleme, sve moje nevolje, ja mu verujem, ali mu isto tako i ne verujem. Zašto kažem da mu ne verujem? Zato što ga ne pustim da on uradi ono što mi je obećao. Da će mi doneti mir, spokoj i blagostanje u moju dušu. On je kao i svaki dobar otac. Ako mu se obratiš da pomoći, on će pomoći. Ali isto tako ga moraš pustiti da on uradi svoju stvar. Da uradi na svoj način. Možda je već to uradio, možda je već pokušava da napravi. Ali mi sa svojim izjavama, sa svojim pričama, sa svojim postupcima pokvarimo čitav plan. Zato je najbitnije ono što je najteže uraditi. Sedi sa strane i pusti. Budi miran. Kao što sam teo da kažem, ovo je sve krenulo pre neki dan kada sam razgovarao sa Radetom i tako smo neke nevolje podelili između sebe. I onda danas ustanem i meni moja Dana pošalje molitvu. Molitvu iz Davida, iz Psalma 5, iz Biblije. Poslušajte, vrlo je važno. Postavit ću link od YouTube stranice što mi je poslala dolu u deskripciji. Neverovatna stvar. Neverovatna stvar kako ono o čemu razmišljaš, kako da sebe popraviš, kako da uradiš bolje za sebe i za druge. I opet kažem, Bog sluša i ako mu ne pričaš. On je čuo da ja to želim da uradim i on zna da ja to želim da uradim, ali ja nikako da dođem na taj moment da to shvatim. I onda mi pošalje Danu i isto tu socijalnu mediju na kojoj posvećujemo toliko pažnje. Na istu tu socijalnu mediju koja nas opčinjava i pravi nas interesantnim. Gledat ćemo kučiće i mačiće po 5 sati dnevno. Ali nećemo pogledati ništa u vezi Boga, nećemo pročitati ništa u vezi Boga. Koliko nas postoji u svetu koji pričamo da u Boga verujemo, a za Boga ne znamo. Da objasnim, za Boga znamo, ali Boga ne poznajemo. Poznavanje Boga je čista i otvorena duša. Da mu se obratiš u svakom momentu. Ne moraš biti čist,
Nije bitno jesi li na WC šolji, nije bitno gdje si i šta radiš. On je uvijek tu kao pravi otac da nas sasluša i da nam pomogne. Mi odlučujemo kad ćemo razgovarati s njim. Ja razgovaram sa Bogom po čitav dan, ali ne razgovaram onda kad trebam da razgovaram. A to je onaj prvi moment kad otvorim oči ujutro. Pre nego što se uhvatim telefona, pre nego što išta uradim, pre nego što spustim noge na zemlju, sa kreveta naravno. U istom tom momentu kad otvorim oči, pomolit ću se Bogu i reći ću mu svoje mišljenje. Neću dozvoliti da mi jučerašnji stresovi i jučerašnje nedelje oduzmu pažnju da se prvo ne obratim njemu. Kad god sam mu zatražio pomoć, bio je tu. Kad god sam zatražio bilo šta, bio je tu. Ne moram ni zatražiti, on je uvijek bio tu. Uvijek mi je dao i meni i Dani, svakom koga poznajem, uvijek je pružio onoliko koliko ti treba. Znači uvijek je tu, gledate, znate, ti si njegovo dete. On će ti pomoći. Ja sam rešio da od sutra prva stvar koja će mi biti, i ako nisam oči otvorio, da se obratim Bogu. Pre nego što me obuzmu misli od juče, da se obratim Bogu. Pre nego što počnem da razmišljam šta se u svetu događa, da se pomolim Bogu. Zašto je to važno? Moraš sa čistim srcem krenuti dan sa svojim Bogom. Da te vuče na pravu stranu, da ti pokaže pravi put, da ti da pravi odgovor, da ti pomogne da razgovaraš sa ljudima kako treba. Iako čuješ neke stvari koje možda ne bi želeo da čuješ, iako te neke reči uvrede, iako te neke reči poteraju na razmišljanje koje ne bi trebao. Želim njemu da se obratim prvo, prije nego što moje misli odu na pogrešnu stranu. Želim da se njemu obratim prvo, prije nego što moja dela odu na pogrešnu stranu. Želim njemu da se obratim prije nego što odgovorim na komentar koji možda ne volim, koji je glup, budalast, nije ni bitno. Da se obratim njemu, da me on povuče na svoju stranu. Svaki put kad sam njemu dozvolio da to uradi, bilo je mnogo bolje i mnogo pametnije. Bilo je mnogo iskusnije i mnogo pravednije. Nisam uvredu uzvratio uvredom. Nisam ponižavanje uzvratio ponižavanjem. Nisam uporedio sebe sa nekim tamo strancem koji je pokušao da mi upropasti dan. A to se jako često događa svima nama koji smo na socijalnim medijama. Želim da moj dan krene čisto. Želim da moj dan krene sa svim dobrim stvarima i svim onim što već imamo svi u srcima. Samo smo uspeli da zatrpamo sebe i svoje misli sa stvarima koje su totalno nebitne. Mnogo se puta pitamo zašto razgovaramo sa svojim voljenima na način na koji ne želimo da čujemo. Isto tako se mnogo pitamo zašto naši voljeni razgovaraju sa nama na način na koji mi ne želimo da čujemo. Da li je iko od nas probao kad neko s nama razgovara na način na koji mi ne želimo da neko razgovara, da mi uzvratimo sa boljim, sa mekšim, sa lepšim. Jako je teško to raditi, naravno, nakon pola dana bombardovanja sa negativnim i glupim stvarima koje nas ne trebaju uopšte da interesuju. Bog je tu da to rešava, nije u našim rukama. To što ćemo ostaviti komentar da je neko kako ne treba, to je što ćemo napraviti komentar da neko može bolje, to što ćemo kritikovati nekoga, to sve nije u našim rukama. Bog ima plan za sve nas. Njegov je plan isto tako bio da hodamo sa njim svaki dan i uz njega, da se ne bojimo ničega, da jednostavno ne brinemo ni o čemu, jer je on tu da pomogne, da da i da učini. Ne trebamo se bojati ničega, on je uz nas. On je tu da nas povede kroz najtamnije misli i kroz najtamnije hodnike koje ćemo ikad probati da prođemo. Strah ne treba da postoji ako Boga u srcu imate. Želim sve da vas pozovem da pokušate ono što ću ja od sutra početi da radim. Da se prvo Bogu obratite, da nađete mir, spokoj i lepotu te ljubavi koju on pruža. Da krenete dan normalnije, da krenete dan bez stresa, da krenete dan bez razmišljanja šta se juče dogodilo. Da krenete dan sa otvorenim srcem i sa Bogom u njemu. Želim svima da mu se ponovo pridruže. Želim svima da ga punim srcem prihvate. Želim svima da shvate da je on naš otac. Želim svima koji su rešili ovo da probaju, da vide lepotu novog dana, da vide sve na bolji način, da probaju sve, da budu srećniji i da ljude oko sebe naprave srećnije. Zar ima išta lepše da se dan krene sa osmehom, sa pozitivnim rečima, sa ljubavi, sa zagrljajima i poljupcima? Zar trebamo dan krenuti sa nevoljama, sa stvarima koje su negativne, sa ružnim rečima, sa mržnjom? Ja biram da krenem dan sa osmehom, sa ljubavi, sa svojim Bogom u srcu. Isto tako želim da i vi to uradite.
Svestan sam da s ovim videom mogu izgubiti mnogo pratilaca. Isto tako sam svestan da ako samo jedna osoba pokuša ovo da uradi što sam danas rekao, da sam učinio ono što je Bog želeo da vam podelim i da vam kažem. Ja sam zapratio Boga, subscribe sam se na njega, davno, ali ga ne gledam počesto, isto kao i svi mi. Iako s njim razgovaram preko čitavog dana, ne znači da nisam grešio s tim. Grešio sam samo zato što prvu stvar ujutro nisam to uradio, nego sam dozvolio da na kraju dana, nakon svih polomljenih misli, da mu se tad obratim. Tad mi ne može ni pomoći, taj dan je već završen. Ali zato krenimo novi dan sa njim, krenimo novi dan sa otvorenom dušom, sa boljim i lepšim pogledom na svet. Krenimo s tim da volimo jedne druge. Krenimo s tim da tretiramo naše bližnje kao da su naša braća i sestre. Krenimo s tim da tretiramo sve znane i neznane kao da su naše braće i sestre. Jer i jesu, svi smo mi braće i sestre po Hristu. Pozvao bi vas sve da podelite ovaj video sa znanim i neznanim ljudima. Pozvao bi vas sve da pokušate ovo. Pozvao bi vas sve da se obratite Bogu pre nego što je dan počeo. Pozvao bi vas sve da ga primite u svoje srce. Pozvao bi sve vernike da upoznaju Boga, a ne samo da znaju za njega. Pozvao bi vas sve da razumete da Bog nije samo u crkvi. Pozvao bi vas sve da razumete da je Bog u vama, da ste vi crkva. Pozvao bi vas sve da razgovarate s njim i sve svoje nevolje njemu kažete. Pozvao bi vas sve da sve probleme date njemu u ruke. Pozvao bi vas sve da ga volite kao svog oca, kao što i jeste.